pravi derbi. Pravi derbi. Gradski derbi, što se rekao. Super je bilo, puna hala, to vrlo raduje. Bilo je sasvim korektno, štito bi moje ekipe na pobedi i protivničke ekipe na fair i korektnoj borbi. Upravo to, su svi uživali. Bilo je veoma korektno i sa jedne i sa druge strane. To ja bih rekao mnogo bolje nego sve okolo. Da, to je bio i cilj. Ako me razumeš. Da, naravno. To je bio i cilj da se ovo, da bude sasvim korektno, da svi odigramo jednu lepu utakmicu i vratimo ljudi u halu. Da vidi opet pravi fucan. Nadam se da ćemo i mi, protivnička ekipa, da stegnemo redove i što bolje se pozicioniramo na tabeli. Dobro, ajde da te pitam, ti si odavno ovde. Kad bi se ove dve ekipe napravila jedna, igrali bi su prvu ligu. Pa... U čemu je problem? Pa nadamo se, radimo... U nečijoj volji, želji da bude prvi. Radimo na tome, ne, nije nego šta? Toga. Radimo na tome, bilo je malo, kao što svi znamo, bilo je malo trzalica, radimo na tome da se... nekad u bližoj budućnosti spojimo i dobijemo jedno pravo prvoligaša i da odigramo još nekoliko godina u prvoj ligi. Upravo tako. Svim radom.